Želim da vam pokažem ovo mekano i rastresito, predivno pecivo iz Rerne, nadeveno sirom, a pogledajte samo ove fine slojeve. Sad ću vam pokažem koliko je mekano. Predivno, topi se u ustima. Pripremu započinjemo tako što uzmemo jednu manju posudu, pa u nju stavimo jednu kašiku šećera, jednu kašiku brašna, 30 do 35 grama svežeg kvasca ili 10-12 grama suvog. Zalijemo sve sa 200 ml toplog mleka. Dobro promešamo i ostavljamo nekih 10 minuta da odstoji kako bi nam se kvasac aktivirao. Kada se kvasac aktivira, u posudu za mešanje stavimo 800 grama mekog brašna. Dodamo jednu kašiku soli, pa sad sve to malo promešamo. Sipamo 250 ml mlake vode, 50 ml ulja, dodajemo jedno celo jaje i na kraju ovaj aktivirani kvasac. Sve ćemo prvo lagano izmešati varjačom. Otprilike ovoliko mešanja je sasvim dovoljno. Ukoliko vam je lakše, možete da radite sve naravno rukom, a možete sve da stavite i u mesilicu. Malo ću ovako isprebacivati ovo testo, čisto da se poveže. Kada počne ponovo da se lepi za ruke, uzimam 20 ml ulja, prelivam testo, malo ovako prste umočim i nastavljam da mesim. Lagano samo ovako prebacujte, sve dok testo ne počne ponovo da se lepi. Kada to ovako počne ponovo da nam se dešava, onda testo ostavljamo da odstoji pokriveno krpom 15 minuta. Posle 15 minuta umočimo ovako prste opet u ulje, pa testo premesimo. Sada slobodno možete ovako dlanom malo više da ga izmesite. Testo smo pouljili, pa neće se toliko lepiti sa ruke. Otprilike, ovo je sasvim dovoljno. Potapkamo testo i ostavimo da odstoji 30 do 60 minuta, zavisi koliko vremena imate. Nadošlo testo vadimo na radnu površinu i tu ga blago premesimo. Spojimo samo ove ivice unutra. Zatim testo delimo na 6 delova. Svaki ovaj deo oblikujemo u lopticu. Radnu površinu pospemo brašnom, zatim kuglice poslažemo. Malo brašna pospemo i po njima, pokrijemo krpom i ostavimo da odstoje koliko nam je potrebno da napravimo nadev. Za nadev koristimo sitni sir. Birajte onaj koji je slaniji i jači. Potrebno je još da bude ovako zrnast. Ukoliko ne pronađete, može i onaj obični. Ako nije slan, obavezno posolite. Potrebno je još da omekšate 125 grama margarina ili maslaca. Uzimam sada jedan po jedan deo testa i razvlačim. Uz pomoć oklagije razvući ću u pravogaonik.
Potrudite se koliko možete da bi ličilo na pravugaonik, da biste kasnije lakše namestili u pleh. Na primjer ovako, ne morate da budete ništa specijalno precizni, ali morate da pospete ovako malo između brašna da vam se testo ne zalepi, jer ćete ga staviti sa strane, a sve ovo ćete ponoviti i sa preostalim delovima testa. Najjednostavnije da dobijete pravugaonike, da ovako sredinu stisnete, a da ove krajeve ostavite zadebljane, onda posle samo ovako krajeve razvučete. Malo opet brašna preko, pa preklopimo. Ovaj poslednji deo testa trudite se da razvučete što više možete, jer ćete njega da stavite na dno velikog pleha od rerne. Dimenzije tog pleha treba da budu otprilike 40 x 30 cm ili neke slične kakav pleh imate. Otprilike kada razvučete na te dimenzije, opet pospete sa malo brašna, presavijete, opet malo brašna, još jednom presavijete i sklonite. Pleh koji ste odabrali premažete prethodno pripremljenim i omekšalim maslacem. Uzmete sad ovu koru koju ste razvlačili da bude najveća. Možete dodatno ovako malo rukom da je raširite kako biste lakše stavili u pleh. Sve ovako lepo rukom potapkate, a onda uzmete omekšali maslac pa koru premažete. Maslac možete i da otopite kako biste ga tanje razvukli. Uzmete zatim nadev, pa ovako svuda pomalo pospete od gore. Možete to da uradite i rukom, jednostavnije i lakše. Uzmete sad ovako drugi deo testa, stavite ruke ispod, pošto je testo veoma mekano i lagano, jako lako ćete ga razvući. Ovako podmetnete pesnicu i samo se razvlači. I sad ga ovako stavite na sredinu, pa ove ivice ovako spojite, pa možete ovako i onda razvučete ovaj ostatak na širinu pleha. Pritisnete malo od gore, pa opet premazujete maslacem. Pa opet sir. I maslac i sir delimo na 5 delova. Opet razvlačimo testo, ovako rukom, i stavljamo od gore.
Opet sve dobro potapkamo i postupak ponavljamo. Ukoliko želite, možete da stavite i više maslaca. Ovo je onako na knap. Isto tako možete da stavite i sira. Mada mislim da ništa od toga nije potrebno i da je ovo sve sasvim dovoljno, ali ukusi su različiti. Posebno što ćemo praviti još dodatno preliv, pa će sve biti još dodatno sočno i mekano. I sad poslednji deo testa. Sve sad dobro pritisnemo. Isteramo vazduh i povučemo u ćoškove. To bi bilo to što se tiče povlačenja i širenja. Ostalo je pre pečenja da isečemo. Sečete na veće ili manje delove, kako god da volite. Onako kako je vama jednostavnije, lepše i lakše. Imajte samo na umu da će da narastu. Pošto isečem, ostavljam da stoji 20 do 30 minuta. Za preliv nam je potrebno 2 cijela jaja, malo soli i 200 ml tečnog jogurta. Sve to sad zajedno umutimo. Prelivamo ovako od gore ovo naše pecivo. Pošto prelijemo, četkicom razvučemo svuda ravnomerno i dok ovo radimo, revno se zagreva na 200 stepeni. Po želji možete posuti nekim semenkama. Nosimo pecivo da se peče. Nosimo pecivo da se peče. Vreme pečenja između 30 i 35 minuta ili do željene boje. Neko će možda reći da je ovo malo pečenije, ali nama je savršeno. Dodatno isečete ovako po ovim linijama koje ste prethodno isekli. Izvadit ću odavde jedno parče da vam pokažem kako izgleda. Pogledajte slojeve. Mekano i predivno. Prijatno.